Iz fonda za razvoj poljoprivrede izdvojeno je oko 3 miliona dinara za registrovana poljoprivredna gazdinstva za proširenje smeštenih kapaciteta u ruralnim područjima, finansirajući se do 50%, odnosno najviše 300.000 dinara od ukupnog iznosa investicije. U toku je javni poziv na koji mogu da se prijeve gazdinstva koja se nalaze u parku prirode Stara planina i u pojedinim selima u specijalnom rezervatu prirode Jerma. Želimo i da povećamo kvantitet, ali pre svega da povećamo kvalitet smeštenih kapaciteta kod nas i u tom smislu objavili smo taj javni poziv. Ono što mi se čini da za sada da pomalo potencijalni aplikanti ne razumeju, znači mi smo rekli da finansiramo do polovinu projekta, znači pour bon. polovina ide od onog ko aplicira, a polovina se refundira od strane grada. Međutim, ne moraju svi projekti da budu nužno 300.000 dinara, jer smo rekli da dajemo do 300.000 dinara, odnosno da projekat bude, celokupni projekat da bude 600.000. Mi imamo i najmanji iznos, a to je 50.000 dinara. Novčana sredstva su namenjene za adaptaciju, izgradnju, sanaciju i rekonstrukciju objekata. Mogu da konkurišu vlasnici poljoprivrednih gazdinstava, fizička lica i privredni subjekti, a bit će finansirano najmanje 90%. 10 проектата Što je najvažnije, za šta može da se prijavi? Nikako nije samo izgradnje i rekonstrukcija, već i opremanje. Znači, neko može da finansira grejanje u objektu, neko može da kupuje e, mašine, opremu za kuhinju, može da kupuje kuhinju, može da, e, ne znam, sredi svoje e, mokre čvorove i tako dalje. Stvari za koje nije potrebna nužno građevinska dozvola. Može da zameni krov, može da zameni stolariju. Dakle, nije, naglašavam, nije samo izgradnje i rekonstrukcija, već može i neka popravka, može, znači, kupovina opreme, sve ono što je u ulozi turizma i nakon čega možete da se kategorišete kod uh, nadležnih institucija. Cilj lokalne samouprave je da se smešteni kapaciteti u ruralnim sredinama, kojih je sada oko 110, u dvostruče u naredne četiri godine, dodao je Colić. Javni poziv otvoren je do ponedeljka 14. juna.